Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Odlazak Halile Brahim Ceyhan i Enoke Stambolišvili u Antaliju podiglo je lavinu komentara na društvenim mrežama, pa su ljudi počeli da pričaju i da stvaraju teorije. Dobro je poznato da Enoke Stambolišvili i Halile Brahim Ceyhan nisu postavili skoro nikako fotografije na svojim društvenim stranicama, ali ovoga puta sve se promenilo. I uveliko se počelo pričati o tome da li postoji između njih nešto više od prijateljstva, s obzirom da je Enoke Stambolišvili tek krajem prošle godine objavila fotografiju sa svojim suprugom i odmah su počeli komentari da možda i nije u najboljim odnosima sa njim. Šta se dešava u svemu tome, još uvek apsolutno se ne zna puno toga. Zbog čega Enoke Stambolišvili nije objavljivala fotografije sa svojim suprugom, ali kažu neki zato se je odlično provela sa Halile Brahim Ceyhanom u Antaliji. Njihove fotografije svi su videli i svako ima po neki komentar da kaže kada je reč o njihovim fotografijama zajedničkim, videli smo koliko su se dobro provodili, koliko su zaista bili opušteni. Čak u jednom momentu Halile je i zapevao, ona nuka ga je gledala onako oduševljena. Međutim, u seriji je Manek priprema se i venčanje i bit će venčanje između Halile Brahim Ceyhana i Enoke Stambolišvili, između njihovih likova tačnije, a nuka naprosto blistala i bila je prelepa u venčanici i komentarišu ljudi zaista joj predivno stajala. Međutim, kada je reč o njihovom zajedničkom putovanju, mnogi su komentarisali da Halile pokušava sa ovim da uništi Zilotukovu, da napravi je ljubomornom, pa tako su bili komentari da ovo on sve radi isključivo kako bi Zilotukovu napravio ljubomornom. Da li je to tako? Vreme će pokazati.